baš i ne znate šta tačno znači građanska dužnost. Mislim da znam. Građanska dužnost je korišćenje guze. Tu nema zabune. Zašto bi ljudi bacali svoje smrdljivo đubre u ove prelepe kante? Možda su im džepovi već bili puni. Puni džepovi? Jasno je da nisi praznoglavac koliko smo i mi. Ništa ne vidim. Šta ćeš? Valjda nisam najbolji praznoglavac. Ćao, druže. Ja se sad zovem Druže. Baš čudno. Izgubio sam se. Snaći ću se. Još uvek imam ćelije u moždini. Šta je to moždina? Znam. Samo ću hodati unazad i to će me odvesti nazad na početak dana. Zabranjeno parkiranje. Sad sam izgubljeniji nego što sam bio. Smeraću pitanje. Pitaću smer. Izvinite, velika damo, ja sam mala devojčura koja se izgubila. Možete da mi pomognete pronađem? Lepa sam. Čudak! To nije izašlo kako treba. Zaboravio sam kako se sedi. Očigledno nisi najpametnija pčelica tamo gde su pčele. Tu si! Zaboravio si ono čudo za razmišljanje. Nisam bio siguran koji je tvoj, druže. Sad se ja zovem druže. Ne bre, tako se ja zovem. Valjda.